situacija na terenu ne može da kaže, da se kaže da je to bila laka jedna pobjeda. Pre svega ekipa Pirota je odigrala jako motivisano, znači izuzetno dobar servis, dobro polje, tako da su uspjeli čak u tom drugom setu da nam zaprete i da osvoje taj drugi set. Mi smo danas igrali malo miksovanom nekom zastavu, da kažemo četiri prvotimca nisu bili tu, krenuli smo sa tom postavom sa dva primača, ali na kraju je čak i ovaj naš dizač Žugić, on je igrao primača, pošto jedan od naših primača se nije baš našao najbolje. Mogu reći da nije bio možda motivisan za ovu utakmicu. Kup je ovaj veoma specifično takmičenje, zato što ovaj, kako se zove, možemo da kažemo da se te utakmice igraju na trenutnu inspiraciju i neko iskustvo i moje iskustvo uopšte je pokazalo da ne pobeđuje uvek favorit. Znači, ajde da kažemo, treba čovjek da bude i ekipa treba da bude raspoložena za taj dan i ovaj, da kažemo, to je igra momenta, pogotovo da kažemo sada u Superligi su neke nove ekipe, neki novi klinci, svako svakog može da pobedi, tako da je, ovaj, da kažemo, to neizvesno. Normalno, ambicije Odbojkaškog kluba Radnički je, su najviše ove godine, i što se tiče kupa i što se tiče prvenstva, da kažemo, kasnije smo malo formirali ekipu, možda je to, da kažemo, za nas i dobro, zato što po mojoj nekoj pretpostavci u drugom delu ćemo igrati mnogo bolje nego u prvom.